Ljudi, ja sam Mario Vuković. Danas ćemo snimati video sa Buffonovim najboljim odbranom, zato jer sam ja njegov najveći obožavatelj. E, pa šinimo. Je n'ai pas envie de souffrir, j'ai pris.
ćemo skratiti priču i ako vam se svidio video, naravno like, a ako nije baš, onda dajte neke komentare i naravno da napravimo novi video. Doviđenja, obavezno like.